oni samo najčvršći mislim da sada mogu ostati bez suza u očima i sačekati ovu himnu. Ne znam zašto, ali to se prosto podrazumeva. Nešto čega ćemo pamtiti za ceo život i samu olimpijadu, samo za Milice Magic za sada. Vaterpolisti treba da daju završnu reč sutra pa da svedemo bilans na...